Jeste, tako je. Osta, osta. Ajde. Ti si krenuo? Ma joj, snimam ovo šal. Zdravo ljudi, dobrodošli na Marko Loko kanal. Danas prilazimo strancima i pomoć njihova telefona. Zovemo dobrog druga dilera. Vićemo šta je za des, prate nas. Ej, cure, izvinite. Trebam druga dopit, ne javlja se ovo 5 minuta da ovo čekam, ne mogu više čekat. Trebam ovaj, da ga sam trznim, da ga nazovim, ako imaš na računu. Ovaj, pokušavam ga trzniti preko Vibera, ali neće. Nemam ovaj na račun, imam samo internet, onaj uplaćen. Koji broj? 06. Zvoni. Alo, e. Ovaj. Bate, e. Aj, ovaj, trebam, ono... 2-3 grama. Aj, bolan, šta, nema te ovo 5 minuta, te čekam, bate, jes lud, šta ti je? Oš na speaker da te stavim ovdje, te čuju, cure. Uzmam manji telefon, brate, nema te. Nejate, 5 minuta te čekam po luči, brate. 2 grama sam obeću i kasniš, opraviš se, budala. Jesi to opet drogiraš? A? Svaki put prije nego što vam doneseš moj količin, ti buras, ti već, joj jebo ti sebe. Ja ne znam šta ću sa tobom, brate. Ja ne znam šta ću više sa tobom. Oš curama donijet nešto. Šta nešto, bate, 2-3 grama donesim, bar da se izgotivi, cure, da se provedu. Cure, vam treba 2-3 grama. Ne treba? Ne drogirac. Ne drogiraju se, eto, vidiš kako je sam našao, bate, vidiš. Ne drogiraju se, nisko i ti, bate, tu 2-3 grama, tu, prije nego što uopšte nađeš se sa mnom. Aj, dolazi, čekam, aj. E, cure, zajebancija ovo skrivena kamera, za YouTube-a snimamo. Pa dobro, nismo se nešto zabrali. Ma joj, trebam prilaziti tipom, a nekim pa ono. Ja sam zamišljala da kažeš možda, ali... Da. Mi se ne dragi, da. E, ali imamo slušalce. Trebam zvati drugu, ako imaš samo na račun, samo da ga trznijem. Nemaš? Imam. Imaš, možeš. Čekaj se, odkonektujem. E, hvala, ovaj, ne znam, nisam napunio račun s ovom. Alo, e, bate, gdje si ti? Bura, čekam te ovo pol sata, ne ja te. Da, ona 2 grama, da. Pa brate, i meni se žuri. Jesi to opet drogira? Bracu, meni donesi prvo moja 2 grama, pa onda ti svoje uzmaj. Da? Evo, ovo cur sad uzeo broj, da? Uzeo ovaj njezin telefon, da? Zovem se tuđeg broja, da? Jel problem? Nije? Dobro. Šta ja pitam, oš ti možda da treba nešto? Dobro. Ne drogiraš sam? Aj, požur se, bate, aj 5 minuta, aj, dajem te još 5 minuta, to je tu, aj, čao. Aj, imam se. Ništa, je sreću. Ej, izvim, skrivena kamera. Na račun sam da trznim druga. Možda je ti imaš, možda. Nema nikud ovaj da dopunim, bate, ovo daleko sve. Da, ja ću sve broj, ja sam sve. Na brzaka ću broj, nešto i minut pričat. Dobro. E, bat. E, da, čekam te, buraz. 15 minuta, ne? Da? Da? Gdje si? Jesi to opet na šmrku?
Bura, moja 2 grama traju doći, burac, kad ja kažem. A ne, ja te čekam ovo pol sata. 2 momka, da, uzeo, zao sam s drugo, bura, da? Da. Momci, hoćete vi, jel trajiš? Jel vučat? Ne vučat? Evo, našao sam bura dvojicu koja je navukao, a neko i ti povučeš 1, 2, 3 i ne znaš gdje se nalaziš, a trebaš meni ovdje ostav trabe, da? Aj, požur se, neću više da čekamo. Još ćemo momci prebiti ovdje, da? Aj. Požur se, čao. I hvala, bat. Je li sigurno ne treba robiti? Ne treba ništa. Idimo. E, šala, ljudi, ovo je prank. Znam. Ajde, skontu, a?